Gospodine Toliću, jedno ste od onih preduzeća koji u vanrednim okolnostima takav je utisak, gotovo normalno radi. Da li je baš tako? Ja mislim da jeste. Uložili smo stvarno puno truda, puno energije u tim vanrednim uslovima. Imali smo dodatne obaveze oko dezinfekcije i svega onoga što se tražilo u vremenu korone, inače su svi poslovi bili na onom nivou i pre korone, dakle radili smo, ja opet kažem, u punom kapacitetu i punim intenzitetom i stvarno smo puno radili. Verujem da se to u gradu i vidi, grad nam je i dalje lep i čist i u prelepom onom cvetnom ambijentu, tako da, eto, radilo se, a evo, svi očekujemo i mi da se u narednih desetak dana sve to smiri, da ta korona stanja, da ih tako nazovem, prođu i da se vratimo ono normalno, dakle da sve počne da funkcioniše. Ja sam stvarno zadovoljan onim što smo mi radili, pre svega angažovanjem, pa mogu slobodno da kažem i hrabrošću naših radnika. I disciplinom, verovatno. I disciplinom, da, ljudi su stvarno onako, da kažem, hrabro radili normalno sa svim onim predostrožnim mjerama, sa svom onom zaštitom, ali su stvarno ljudi dolazili, radili. Vidimo, parkovi su potpuno jako lepi, kosi se, uređuju cvetne aleje. Da, tako je, to je, takvo je vreme, dakle, proleće je kada imamo najviše poslova u zelenilu, ide sadnja ovog cvetnog rasada, treba da stigne još cvetnog rasada, stići će oni prelepi karanfili koje smo imali pre dve godine, pa su ih vrlo brzo uklonili sa naših površina, tako da će biti još to sadnje tog cvetnog rasada. Krenulo je intenzivno košenje, krenulo je zalivanje, dakle, najviše posla zelenilo ima u tom vremenu, dakle, sada u proleće, bez obzira na koronu, tako da sam ja stvarno zadovoljan. Mi smo ovo jedno čudno vreme sa svim tim merama, eto, odradili, mislim, na najbolji mogući način. I da vas pitam, samo kratko, zdravstveni bilten vaših zaposlenih? Da, zasad, evo ja opet kažem, zasad, hvala Bogu, i nemamo nikakvih nus pojava, niti nekoga ko se na nešto žalio, ljudi su, eto, još uvijek radni, pod svom onom zaštitom, sa svim onim merama i, eto. Ekonomska likvidnost nije ugrožena? Pa za sad ne. Dakle, hvala i građanima koji su se odazvali, ja bar tako mislim, na našem pozivu, da svako ko može izvrši uplatu svojih obaveza, da isplati svoje račune. Tako da, za sad nismo. Jeste da su prihodi nešto namanjeni, možda za nekih 20 ili 25%, ali još uvijek nam to daje neku tekuću likvidnost dovoljno da možemo da funkcionišemo, a ja verujem da će od ponedeljka ili u narednoj nedelji i blagajna početi da radi, pa da će se te mere ublažiti, tako da će biti sve valjda normalno.